Hajde još snimat. Aj ti snimat. Aj ti snimat, ja snimat, a ti tam. Onda napravo uvod. Ne, a ti pritaj. Pa već snima. A da. Kak te tak držiš? Pozdrav svima. Šta da kažem, pomozi mi. Ja sam sad stigljen. I ja isto. Da, mi smo snimali pun kurac, idemo raditi Audija sad. Da u petom mjesecu imamo trke. A mi smo u kvaru, jel? I tak, šta da vam kažem, ništa. Joj, mama. Sada gude ti upal. Pa apen će tvorit, a? Sad sam ja cikulio sa takim. A malo je nam prazna guma, malo više. Auto je uronio. Evo nemoj do zada snimat, sad će bat plavi, gdje majd sramotan. Da sam da kajem, do svjećica zato puši, nije. Ošla nam lamela, je guma otišla. Ošla nam i guma. I sad idemo skidat mijenjač. I probat napraviti to kvačelo. I kako se zove. Uglavnom, vidjet ćemo. Košta 30, 32 imaš dobro. Idemo otići polosovne. Imaš tu dalo alatu. Ali fale nam još jedan čovjek, sam da ima ko snimat. Ja i Pajdu smo sami ostali. A? Imaš dolu alatu, ja mislim. Da. Pa 32 je to. Probaj vam, ne znam koji je točno. 32, tako što. Ali ima luft. I idemo čupat taj mijenjač van. Nećemo vidjet kako šta. Jo, počeli smo skidat mijenjač. Digli smo auto gore. Ovaj skida polosovne. Ja vam se gore zajebavam creva i te pizdarije. I jebem ti radio. I vidit ću. Stavit ćemo da se snima. Pa ćete vidjeti postup. Morat ćemo staviti da bude ubrzano, da nećete kako se psuje. Koliko će pas bogova Isusa? A? Jedno 150. I evo odmor od minjača. Kolega uzeo Venta. Šta je Venta? 1.9. Šta si rekao ono? Turbo dizel, a? Da nam otvor haubu malo. Vento Amerikaner. Kaže da ide ko nevreme. Vidi koja je to slika i prilika od auta, e. Ide otvor nam haubu malo da vidimo šta je to. Ma da, vidi kak je čist, a? Ujebote, vidi kolika gljiva. Vim ti nestane mi na ekran, e. Troši ulje. I šta još? Vodu. I? Vode nema. Pa vode ni nema. Zato je žuta posude da se ne vidi da fali voda. A? Ima. Gevinde nema.
Idemo sad to probati, vidimo kako to ide. Aj pal. A, šta je ovo kao nosač za čaše, a? Nije igra, nije igra. Vapogrijač. Je šiver, da, ali nije na kipu već ovak. Jebote šta radi. Što sastavi? Vapogrijač. To da, vapogrijač. Radio i ovaj iz... kućni, što bi se rekao. tako i moja baba imala taki u kući. U kući? Pa da, ono, znaš, na vetrini što stoji. Koliko je to konja? 90? Aj, reći Lovro, nešto mi se stipuje. Jebote, super, a? Ma da. Čuj gljive. Ona gljiva njem daje sad, znaš koje konje, čuj ovo. On, znači nema da zgoriva koliko sad zraka ima. On zraka uzima, to je strašno. Znači, vento ima škrge. S ova dve strane, to. Snim. E, to, vidi žive. Sašit, radi, da, sašit na kipu kad ga ruđo škrokne. Ma da, ma nije igra, jebote. E, ovo je već lepa. E, jebote, znači. Nije, mislim, smo nekrepala kamera, ona se ugasi sama, jel? Ma da. Dosta uredan vento, da. Uredan. I koliko si dao zadnjeg? Tri put. Pa dobro, jedna plaća. Dečko radi u koloru, pa zato. U Emberu. U Emberu, a nije onda igra, da. Onda druga plaća. Vi imate 3200. Onda dve plaće moro. Da. Jo, je li to druga? Oće, drugu šlajfuje. Šlajfuje drugu. Direkt u GTI-a, da. E da, pa kupio sam ja GTI-a, ali to ću vam drugi put, ali neko mi nacrta nešto tamo na haubu. Nemojte divljati, dečki, ne valja tu. Ajde ula, šta se stidi, šta se stisa? A ništa, ne, vento i šprica ide ko vrag. Znači, šta kažeš, da svi kupe venta, ko će prvi auto imat, da? Ako bude vento, vento prvi auto mora biti. I dobit će dizel. Prvo obični, da, i onda je taj on je kupio obični i onda je sad turbaka, znači turbo, ma kaki, ko fen se čuje na to, tako sluče. De gasiraj malo u leru da čujemo tu gljivu, ajde. Otvor haubu da vidimo gljivu. Jo, izgleda da će nam i kamera krepat. Čuj. Sikte. Ma ne, sikta se čuje. Strava. Glas. Mi što išli smo to testirati, jako dobar i kvalitetan auto. Sad se vraćamo na ovaj šporet. I evo ga, mijenjač je dolo. Mijenjač smo uspjeli skinuti jedva ja i Pajdo. I skinuli smo i kvačelo lamelo. A lamela izgleda u pički materni, dakle izgleda i užasno. A ovo još ide. A i ne ide. A uglavnom vidit ćemo, jel danas je subota, koliko ima sati, 3 sata, ne radi ništa, ne možemo ništa kupit. Pa ćemo, kad rešimo sve uzet i vjerovatno to slagati. Koliko smo se jebali s mjenjačem? Pa jedno sat vremena, a? Pa da. Nisam mogli skinit mjenjač, nikako. E da se malo vidi od ispod. Snimalo ove pulce, da? Da, kako smo ga potpulcali da se može. Gema, še, gema. Šema G16. Ma da. A? E, čekaj. Da objasnim sam tu ljudima. Ja u prošli put na trci sam ostao bez kvačila. A sad je u petom mjesecu pa se moramo pripremiti. I šta kažeš, ej, šta je bilo? Kak je sad problem? Opet vento. Ujebote, a? Nemoj jebat. Znači, ima za otvor gepek u polci. Jebote, sunce. Nije igra. Ma da. Ma vam. A ima ovaj. A to... Bez pojatala. Ja mislim da malo... Moja kištra malo sam veća. Malo veća kištrica. I... Šta da vam kažem, to bilo to. Za danas. Do idućeg tjedna dok ne budemo šarafali to. Da. To je to. Ovako ostavit ću ga potpolcanog. Ako hoćete da
da vam ne bude dosadno u životu, sam si kupite audio. I sve ste probleme riješili. Ovako, ovako. Jebe me sunce. Ključa, kaže, meni to malo troši vode, ali to nema veze. Ali dobar, dobar, 90 konja, ide ko nevreme. I to bi bilo to. Jeste, krasno.